Polemike oko upotrebe rodno osjetljivog jezika svakako traju godinama, nisu nikakva nova stvar. Meni se čini da bi možda za ove 3 godine koliko nam je zakon ostavio da se prilagodimo institucije, mediji, obrazovne naročito i tako dalje, da kroz jedan mehanizam koji se zove nomenklatura zvanja i zanimanja. Dakle, postoji jedan takav dokument u Srbiji, važi za celu državu. Dakle, neka svi ti znalci koji će sa onima koji tvrde da ruži srpski jezik, da je u neskladu sa duhom, sa mnogo toga čujemo, neka ukrste argumente stručne. Kada imamo tu nomenklaturu zanimanja i kada imamo obavezu svi koji izdaju diplome, sertifikate, šta god, da izdaju tako da ja dobijem da sam docentkinja, da dobijem da sam pravnica i tako dalje, onda mislim da je to jedan, sa nekog političkog nivoa jedna poruka. Ovako, to što piše u zakonu i odložili smo na 3 godine, ne bi mi iznenadilo da odložimo na još 3, pa na još 3, ako ništa ne budemo preduzeli konkretno.